Vidim, aktivan si, pratiš naš portal, imate i na profilima. Jeste, jeste, aktivan sam na društvenim mrežama, mislim da i nekim mojim prijateljima interesantno da objavljamo neke naše priče iz Njujorka. Evo, na primjer, sad, da kažem, Njujork je jedan od najboljih perioda kad treba budete u Njujorku, upravo ovo oko božićnih praznika, zaista grad kao grad izgleda fascinantno. Izlazi po prodavnicama, ta velika jelka u Rockefeller centru, gde inače moja kancelarija, pa sad je interesantno, pošto je sve oko Rockefeller centra zatvoreno, a ja imam tu propusnicu da bi mogao da idem u ofis, onda mogu da vidim iz neke perspektive gde drugi ne mogu. Da, što se Pirota tiče, pratim sve portale, pratim vesti, u kontaktu sam i sad mojim drugarima, gradonačelnik Vladan Vasić je privatno moj dobar drug. Tako da sam u toku i jako sam srećan, znači to sam i par puta rekao, jako sam srećan kako se stvari odvijaju u Pirotu, posebno u smislu infrastrukture, sportskih objekata, održavanja samog grada i tako dalje. Znači to se stvarno primeti i vidi se razlika, mislim da je Pirot jedno, mislim uvek je meni bio, ja sam Piroćanac i tako dalje, uvek je Pirot bio nešto posebno za mene sa nekim najdubljim korenima, ali mislim da sa ovom infrastrukturom i tako dalje, da Pirot je jedno sjajno mesto za život. Da. Jeste mali grad, ali je sjajno. Da li naš portal može da udovolji tvoje znatiželje? Jeste, apsolutno. Jednostavno vesti, ja posebno volim, vezan sam i za sport i za radnički i posebno da kažem volim da čitam vaše tekstove kada je u pitanju sport i radnički, zato što je to malo više od novinarstva, znači nije samo novinarstvo, pa tu je i neka, vidi se emotivna strana i dugogodišnje, da kažem, praćenje i tog kluba i ljubav prema tom klubu, tako da se to vidi kroz tekstove, tako da je, eto, meni to jako interesantno. Bojane, Vladan je tvoja generacija. Ko je još od tih poznatijih? Čisto da ih pomenemo, oni će sigurno se sete tebe. Pa ja mislim, znači ja sam jako srećan. Ti si bio gimnazijalac, jel da? Jeste, ja sam bio gimnazijalac i jako sam srećan što sam deo te generacije. Mislim da je to ne sjajna generacija, to je generacija koja je završila gimnaziju 90. godine i veliki broj ljudi ima jako uspešne karijere da kažem, čak pogotovo iz mog odeljenja, mi smo bili matematičari, ali ima jako uspešne karijere. Recimo, Petar Nikolić je jedan od direktora u francuskom Michelinu, imamo Sašu Panića, imamo Dragana Stojanovića u Telekomu. Imamo još nekoliko ljudi koji su na vodećim pozicijama, bukvalno ljudi moje generacije su trenutno na vodećim pozicijama u Michelinu. Imamo Vladana Vasića koji je isto jako uspešan u svom poslu, tako da imamo još da kažem, neke drugarice, školske drugarice koje su doktorirale i jako su uspešne u Beogradu nekim hemijskim naukama, genetici i tako dalje. Tako da mislim da je to stvarno bila sjajna generacija. I za kraj, ako te Pirot i Srbija budu pozvali da nešto uradiš za ovu zemlju i ovaj grad, šta bi to moglo da bude? Pa, ja sam radeći kroz, sad ulazim u neke veteranske vode, znači preko 26-27 godina iskustva, sa ovim iskustvom od 12 godina u Americi, radeći u najvećim svjetskim kompanijama, ono što mogu da ponudim je sigurno iskustvo koje sam stekao, a koje opet može da se primeni, ja sam već razgovarao sa gradonačelnikom Vasićem o nekim idejama vezanim za razvoj IT industrije u Pirotu i tako dalje.
da kažem, nažalost, trenutno okruženje u kome radim i kompanije koje radim, nisam u nekoj poziciji da sada dovedem neke investitore u Pirot i tako dalje. Recimo, čuo sam da postoje neke kompanije iz Južnoafričke republike koje su napravile, da kažem, svoje odeljenje u Pirotu, zaposlile neke ljudi i tako dalje. Znači, u ovom trenutku ja nisam u mogućnosti to da uradim, ali eto, nekim svojim iskustvom i tako dalje, sam uvek na raspolaganju i Pirotu i Sredinu. Kad se vidimo u Pirotu? Apsolutno, ovog leta, da, najvjerojatnije u julu. Vidjet ćemo se. Bojane, hvala ti lepo. Očekujem da mi pošalješ neke fotografije malo iz svakodnevnog života da ilustrujemo ovaj razgovor i time. Pozdravi porodicu, sve Piroćance koje budeš sretao od Pirota i Piroćanaca, pa želim ti dobro zdravlje, sreću naravno porodičnu i sve najbolje u novoj godini. Hvala, hvala takođe i vama, redakciji, mojim Piroćancima, sve najbolje i hvala još jednom na pozivu. Hvala.